kažu kada bi tak i ušao u popularni reality program Zadruga da bi to tek bila priča za sebe jer bi imao što šta toga da kaže. A Taki kaže za sebe da je gentleman i da je čak bio sa pola Zadruge, ali da neće da priča o tome jer je, kako on kaže, gentleman. On je isto tako rekao da je Milan Janković Čorba i zbog Maje ušao u popularni reality program Zadruga. Pa dobro, to se već mislim i zna, Maja ga je pomenula, ta priča se vrtila i produkcija ga i pozvala zbog cijele te priče oko Maje. Vezu Maje i Cara je veoma nezahvalno da ja komentarišem, mogu sada bilo što da kažem, što stvarno u nekom trenutku mislim, ali njih dvoje se posle pola sata ljube i mire kao da ništa apsolutno nije bilo. Tak je onda prokomentarisao kakav je njihov odnos bio prije ulaska u Zadrugu. Odličan, Car je više puta govorio da mu je žao što nije ispao fair prema Maji, da je jedina ona bila tu za njega kada mu je i zaista bilo potrebno, a da on ju nije ispoštovao. To je istina. Car je izašao iz prethodnog realitija bez dinara i tražio je Maji da mu posudi 2500 evra. Pošto je ona prethodne sezone zbog kazni izašla bez novca, došla je kod mene i tražila mi te pare za njega. Naravno da sam joj dao, on je to poslije nekog vremena i vratio, priznao je Taki za Kurir.